Ima samo 21 godinu, već je na četvrtoj godini akademskih studija na Fakultetu dramskih umetnosti Univerziteta u Beogradu. Dobila stipendiju za izuzetno nadarene studente, nagrađivana je još u srednjoj školi i Stare Pazove je. Sa nama je Ana Anastasov. Dobar dan. Zdravo, dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Pobedila sam da studiraš, ali nisam tačno rekla šta, snimanje i dizajna zvuka. Jeste, dakle, na Fakultetu dramskih umetnosti. Da. Pa, nekako to zvuči prilično ozbiljno. A kada je počelo tvoje interesovanje za tu sferu, baš za tu oblast? Pa, moje interesovanje je počelo kada sam završila nižu muzičku školu. Išla sam na časove kod Radojke Šatović i bila sam vanredna đak u nižoj muzičkoj školi u Rumi, Teodor Toša Andrević. I posle toga nisam znala da li bih nastavila svoje muzičko obrazovanje, da li bih svirala klavir ili se bavila teorijom muzike. Nije me dovoljno to privlačilo i čula sam da u srednjoj muzičkoj školi Kosta Manojlović postoji smer muzička produkcija i dizajn zvuka i onda me to zainteresovalo kao nešto novo i drugačije. I nisi baš nešto mnogo znala o tome šta je to dizajn zvuka, snimanje? Da. To je bila osnovna škola, da. Jeste, pa dosta ljudi ni ne zna, čak i kada upiše srednju školu, nisu baš sigurni šta će oni tačno da rade. Neko pomisliće da bude DJ ili da će samo da peva, ali u stvari ja sam onda počela da istražujem na internetu, da slušam neke intervjue ili profesore koji pričaju o tome, tako da sam tako sebi razjasnila te neke stvari. I kako je izgledao prijemni? To onda nije kao prijemni u običnu srednju muzičku školu, mislim obično. Da. Polaže se instrument, solfeđo i tako dalje. Jeste. Šta si ti polagala i kako si se spremala? Da, dakle ja sam imala faktički dva prijemna ispita, to jest morala sam u osnovnoj školi da završim završni ispit, a imala sam u muzičkoj školi poseban prijemni. Imali smo muzički diktat, i solfeđo smo imali pevanje i ritmičku vežbu i imali smo pismeni iz teorije muzike. I kako si to uspela da spremiš? To ti je bilo dovoljno iz niže muzičke, ili ti neko pomogao u tome? Kako pa je to ja izgledalo? Ljubinko Lazić je baš tada otvorio svoju školu u Vojki i pošto ga ja znam od ranije i dolazio je na naše koncerte i pratio je radi i Radojke i naše javne nastupe i sve što smo radili. Tako da sam se ja onda s njim konsultovala, rekla mu da želim da upišem Kostu Manojlović i zajedno smo radili sigurno jedno pola godine, ako ne i više. Čak i posle kad sam upisala muzičku školu, pružao mi je podršku i odlazila sam ako mi nešto treba kod njega u školu, tako da sam mu vrlo zahvalna na tome. I posle kada sam upisala fakultet, ovde sam se čula sa Milošem Lazićem, njegovim bratom i otišla sam malo i kod vas na RTV Stara Pazova, tako da sam i tamo dobila neko dodatno znanje. Ti si nekako tu srednju školu brzo završila, u stvari upisala si fakultet i pre nego što si završila srednju školu. Tako je. Kako je to izgledalo? Da. Četvrti razred ovamo, prva godina ovde. Jeste, pa ja nekako volim da razmišljam unapred kao šta ću ja da radim za 2-3 godine, ako ja to baš ne znam, to mi unosi neki nemir. Tako je bilo i u srednjoj školi kada sam bila treći razred, već sam počela da razmišljam koji ću fakultet da upišem. To je definitivno bilo da ću da nastavim muzičku produkciju i dizajn zvuka, ali ima više fakulteta na koje možete da odete. I onda sam čula za FDU i to sam onako pričala da je težak prijemni, da ne prolazi mnogo ljudi i pomislila sam kako bi bilo dobro da krenem godinu dana ranije na prijemni da bih eto videla kako to funkcioniše i eto te godine se desilo da su me primili. A to je bilo samo probe radi? Da, to, mislim ja sam se ozbiljno pripremala i nekako pomirila sam neke svoje prioritete, fokusirala sam se na glavne predmete u srednjoj školi, učila sam u autobusu svaki dan od Stare Pazove do Zemuna i nisam želela da kažem da se obrukam, a i sama srednja škola, da kažem, kada me neko pita koliko si se spremala, to je jako teško pitanje, jer ja mislim da je celo moje muzičko obrazovanje u stvari bila velika priprema za fakultet, pogotovo te 3 godine u Kosti Manojlović, tako da ja ne mogu da kažem da li sam se spremala par meseci, pre bih rekla da je to aktivne 3 godine. Dobro, taj prijemni na Fakultet dramskih umetnosti u bilo kojoj grupi je ozbiljan. Izgleda je traje nekoliko dana. Jeste. Kako je to bilo kod tebe? Pa bilo je vrlo stresno u stvari kada se završilo, jer ja od samog starta sam sebi rekla da ne treba da nabijam tenziju jer znam da sigurno neću proći i onda se nisam mnogo opterećivala dok sam čekala da me prozovu ili dok sam pričala s drugim ljudima i na samom prijemnom. Međutim, kada se sve to završilo, kada sam završila i taj poslednji krug, shvatila sam pa oni su možda i zainteresovani za mene. Veliki problem je u stvari bio što sam ja bila mlada, ljudi upisuju i posle 20, 25. ja sam tad bila dosta mlađa i dosta me brinulo u stvari to da li će oni shvatiti da li sam ja dovoljno zrela za njih i za ceo taj fakultet. Tako da sam ja posle toga jedno 8 dana čekala rezultate i to mi je u stvari bio taj period stresan kada sam shvatila da je ozbiljna situacija.
Dobro, na toj četvrtoj godini, ili je to možda sad bilo i pre, ne znam tačno, ali osvojila si i važne nagrade, drugo mesto u Srbiji na takmičenjima. Kao iz tvoje oblasti produkcije i drugo mesto na nekom internacionalnom takmičenju koje ti je omogućilo put u Brazil. Jeste, tako je. Pa mi nemamo nešto, kažem, puno takmičenja u našoj struci i onda kada postoji tih par, mi uglavnom znamo i učestvujemo na njima. I dok sam bila u srednjoj školi, radila sam radio dramu koja je bila na mom prijemnom za fakultet i tu sam dobila u stvari drugu nagradu na srednjoškolskim tonskim snimcima za tu baš radio dramu koju sam pripremala. To takmičenje je bilo u Novom Sadu, a posle toga je bilo internacionalno takmičenje The Best Musical Mind. Radila sam aranžman i muziku za jedan video koji sam preuzela sa interneta. Uživo sam ga izvodila i ta druga nagrada me odvela u Brazil. Bili smo tamo na konzervatorijumu par dana, na nekim kursevima, družili se s ljudima, upoznavali njihovu muziku. Sama si radila muziku, to znači u nekom smislu komponovala muziku? Jeste, to je bio moj prvi susret sa atonalnom muzikom koja nema konstantno neki ritam, nije takt, ne znam, tri četvrtine ili šest osmina, da objasnim gledaocima, nego ja sam u stvari pratila te, to su bile neke voćkice koje su kao imale neki svoj ples i ja sam u stvari muzikom pratila njihove pokrete i to što oni rade i profesor mi je rekao da tu ne postoji određena metrika i ritam, niti određeni tonalitet, nego da to treba spontano da izlazi iz mene, tako da je to bio veliki izazov da ja pređem iz onog solfeđa i tačno određenih, da kažem, pravila i ograničenja u nešto slobodnije. Učestvovala si u mnogo projekata. Yeah. Šta bi izdvojila? Meni je svaki projekat drag po nekom, svaki je nekako poseban i upoznajem nove ljude, ali mogu da nabrojim par stvari. Bila sam na RTS-u jedno vreme, radila sam za kamerni orkestar Muzikon koji je imao koncerte na Kolarcu, radim za Software Sounds Belgrade, oni rade live performanse i nastupe. Sada sam u Kolarčevoj zadužbini, u Savetu mladih. Student sam demonstrator na svom fakultetu, eto, tako da... Raznolike su te stvari. Ovo student demonstrator, to već nije projekat, to je nekako stalni angažman. Da li misliš da se nešto, sad kad smo već kod toga, četvrta si godina, da li možda misliš i o akademskoj karijeri? Ja, pa meni je dosta... To je demonstrator i najniži, ono, početak je onda. Da, pa meni je dosta u familiji, dosta ima prosvetnih radnika, tako da evo kažem, ne moram da završim ni učiteljski, ni nešto da bih ja znala da predajem, ali za sada mi ovo odgovara, jer su praktične vežbe i baš radimo, snimamo radiodrame, radimo neke vežbe koje uključuju i muziku, i sklapanje govora i muzike i dosta radimo snimanje i samu obradu zvuka, tako da mi to izuzetno prija sada. A na Kolarcu to je jedna vrlo zanimljiva, eminentna institucija kod nas. Jeste, pa tamo sam u Savetu mladih od juna meseca, delim to mesto sa Bogdanom Đurićem i Maša Mileusnić je naša koordinatorka. Trudimo se da koristimo nove tehnologije i internet da u stvari promovišemo program na Kolarcu, da komuniciramo sa mladim muzičarima i ljudima koji jednostavno vole da dolaze na koncerte i predavanja. Imamo i centar stranih jezika, tako da eto, trudimo se da to u stvari približimo i da budemo non stop na internetu. I gostuješ i po različitim medijima, kao neko ko predstavlja to sve što radi i čini mi se na neki način privlačiš mlade i tu si nešto bila angažovana oko nekog karijernog vođenja, jeste, tako bi se to sada reklo, jeste, u muzičkoj industriji, ili tako? Tako je, da. Drugo, da. Planiranje karijere u muzičkoj industriji. Pa, trudimo se da pravimo neke programe za mlade, zapravo ja razmišljam šta je ono što bi meni bilo bitno i vraćam se na svoje srednjoškolske dane i sećam se šta je meni recimo falilo u samom osnovnom tom obrazovanju koje dobijem iz škole, da dobijem neku van nastavnu aktivnost. I onda pričamo sa mladim ljudima isto šta bi oni želeli, tako da smo došli na ideju da napravimo tu radionicu o vođenju karijere, kako da u početku kako da razvijaju svoju karijeru, kome treba da se obrate i došao je profesor Tom Stein sa Berklija. To smo radili u saradnji sa Multikultivatorom, to je organizacija preko koje sam ja i otišla u Brazil i koja je organizovala to takmičenje, tako da sam eto povezala te dve stvari i dosta ljudi iz moje bivše srednje škole se odazvalo tom pozivu, tako da eto sad usko sarađujem i sa njima. U nekoliko rečenica, šta je to? Mislim, šta si im savjetovala i na što se svodi to predavanje? Onako baš sažeto rečeno, pošto
eventualno i sada sluša neki srednjoškolac. Jeste, pa profesor je pričao o njegovom gledanju na karijeru i na sam marketing i na pojavu menadžera i da sam umetnik, koliko treba da radi na svom zanatu, talentu, treba da razmišlja i kako će svoje ideje da prezentuje publici, da razume kakvo je stanje u zemlji i kako to najbolje prezentovati. Također im je pričao o samom obrazovanju, da li da ga nastavljaju u Srbiji ili šta sve treba da posjeduju da bi otišli u inostranstvo, kako da se snađu. Bilo je zanimljivo što su drugog dana đaci i studenti njemu pripremili prezentacije i u stvari pokazali mu kakav je njihov ugao gledanja na sve to što je o njima pričao. I on im je ocenjivao i same prezentacije jer se i time bavi, a i pričao je o temama koje su oni iznali. Iznali su neke svoje probleme i eto tako da nastavit ćemo svakako da se bavimo o tom temu, pa bit će još radionica o tome. Pa dobro, jeste prošlo vreme, kao što čini mi se kaže tvoj profesor, ono vreme da se muzičar bavio samo muzikom i svojim talentom i da mora se bavi i biznisom. I nema nešto posebno menadžera i većina je videla da to s menadžerima je promenjive sreće. Tako je. A šta se tebi tu više dopada, pošto si ti nesumnjivo talentovana, radila si za te svoje projekte i za te nagrađene radove, eto svoju muziku, znači muzički si talentovana, ali moraš biti u ovom smislu biznismen. Šta ti se tu čini privlačnije iz te dve sfere? Ili misliš da je najbolje da budu povezane što liš? Mislim da mladi ljudi treba da imaju svest o tome, o samom vođenju karijere i da je to bitan deo. Naravno da je glavni fokus na našim veštinama, talentu, novim saznanjima, ljudima koje upoznajemo, ali je sve to nemoguće ako mi nekako ne kanališemo tu ideju i shvatimo u stvari gde je naše mesto i kome treba da se obratimo da nam pomogne. Mislim da mladi ljudi u početku mogu sami da vode to, da razmišljaju o tome, istražuju i gledaju druge primere. Recimo kad smo razgovarali tim radionicama, ja sam im rekla pogledajte možda karijere nekih velikih umetnika pa donesite prezentacije kako su oni razvijali svoju karijeru. I onda su oni se u stvari bacili u taj istraživački rad i na taj način shvatili možda kako bi sebi mogli da pomognu. Da ni ti ljudi u početku nisu imali dovoljno, ali su nekako to izgradili. I onda naravno kada umetnik dođe do nekog nivoa, mislim da je bitno da postoji ta neka osoba koja je menadžer, koja se slaže ideološki sa njim, da može da pomogne jer umetnik opet koliko god se trudio mora da se posveti svom radu. Nije to baš toliko vremena, u 24 sata da se može o oba razmišljati. Da, i mora da postoji možda i neki talenat za taj deo koji se zove marketing. Naravno, to je izuzetno važno i samo komunikacija sa ljudima, mislim da je to prvenstveno. I sad da, šta na kraju misliš, šta tebi bolje ide od ta dva? Pa ili se još ne odlučuješ? Da, još uvijek se. Mislim, meni je jako zanimljivo u stvari što sad radim sa mladim ljudima i što stvarujem te neke svoje ideje i čak i na tim radionicama koje organizujemo i ja nešto novo naučim i provodila sam vreme sa profesorom Tomom i van predavanja i dosta sam naučila. Tako da mislim što se tog dela tiče, još uvijek treba i ja da radim i da učim, ali za sada mi je jako prije to. Pa da bi bilo dobro snimati zvuka, apsolutno moraš da imaš sluha. Mislim, imaš muzički talentovan, a i to radiš. Da, da. Jel' tako? Jeste. Dobro, rekla si da imaš i privatne režije, svoj studio i tako dalje. Jeste, pa to je u stvari mini studio, kućni studio koji je u stvari zbog svih stipendija koje dobijem, sakupljam taj novac i onda u nekom trenutku kada shvatim da bi trebalo nešto da proširim ili kupim od opreme i iskoristim taj novac za to. Dobro, jesi imala već neku priliku da snimaš nekog od, da kažem, baš profesionalnih muzičara ili nekog ko je hteo da snimi neki dobar demo snimak ili tako nešto? Pa kod kuće još ne, pošto još nemam dobre akustičke uslove, ali na fakultetu imamo mnogo vežbi snimanja bendova, evo sad baš utorak treba da imamo isto jednu vežbu, tako da onda sarađujemo na fakultetu dosta sa ozbiljnim umetnicima i tu u stvari učimo i kako da se ponašamo prema njima, kako da komuniciramo i kako da obavimo svoj posao najbolje što možemo. Pomenuli smo stipendiju koju si dobila kao jedna od najtalentovanijih, vjerojatno najboljih studenta, nismo rekli prosjek tvoje ocene, vjerojatno visok. Tvoje ocene su iznad, kako, 9 ili... Pa jesu, da. Dobro. Ne dobijaju svi nacionalnu stipendiju, a i ovdje od opštine Stara Pazova si isto dobijala isto neku vrstu podrške kao odličan student. Jeste, da, to bilo znači. Mogu da spomenem i za tu stipendiju za talentovane i nadarene. Koliko je bitan prosek, toliko su bitna i postignuća van fakulteta i nagrade i mislim da je to ono što je mene možda izdvojilo da budem prvoplasirana zbog svega ovoga o čemu smo pričali. Evo,
pre jedno mesec dana sam morala da produžim svoju stipendiju i oni su mi tražili da obrazložim sve što sam radila u proteklih godinu dana. Tako da to što dobijete stipendiju ne znači da ćete imati doveka, nego jednostavno morate da je opravdate i da nastavite da radite u tom tempu. Jasno. Tako da na Staroj Pazovi isto prijavljujem se svake godine sa novim dostignućima, angažovanjima i zaista mi mnogo znači ta vrsta pomoći, baš zbog te opreme i svega što mi je potrebno. I sad, pošto ste već četvrta godina, kraj studija je vrlo blizu, to ćeš to da završiš u roku na budžetu si, to se sve podrazumelo kad se kaže ovakav uspeh, jel da? Razmišljaš, rekla si da voliš da razmišljaš unapred i da imaš, da ti to nekako izvesnost ti znači. Pa šta bi želela da radiš u budućnosti kada bi mogla da biraš? A za sada jesi u poziciji da biraš. Jeste, da. Pa prvenstveno evo sad je glavni fokus na fakultetu da se to, kao što ste rekli, završi u roku. Ova godina je nekako sabirnica svega što sam do sada naučila i tu treba da se vide svi moji rezultati, tako da dosta sam angažovana što se tiče samih vežbi kao i moje ostale kolege. Nakon završenih studija voljela bih da upišem master studije, sad još ne mogu da kažem gde i kako, ali to mi je želja da nastavim da učim tako kao kroz formalno obrazovanje. Neka specijalizacija, mislim, master obično jeste neka specijalizacija. Jeste. Osim tog snimanja i aranžiranja, šta bi ti specijalizirala tu? To već da, pa dosta mi je zanimljivo recimo dizajn zvuka za animirane filmove. Aha. Što se tiče muzike, što dizajna zvuka, to mi je vrlo zanimljivo. Muzika naravno od samog snimanja do krajnjeg proizvoda, miksovanja i masteringa, ali eto, aranžiranje, volim radiodrame, ne znam kakva je budućnost radiodrama u 21. veku, ali ja ću se truditi da i dalje radim na njima i da dam svoj neki maksimum, tako da eto, to su neki okviri. I voljela bih da nastavim da radim na Kolarcu i da posvetim više vremena tim radionicama i radu sa mladima, pošto sad ne mogu da dam 100% svog vremena na to. Dobro, mnogo si angažovana, imaš mnogo aktivnosti i volonterskih projekti, škola, odnosno fakultet i tako dalje. Kako to sve usklađuješ, imaš neki privatan život. To nismo nezvanično pomenuli, tako da ne znam dokle smijem da pitam. Da, sa privatnog života tiče, bude malo diskutabilno. Mislim, nekako sam, družim se sa dobrim ljudima i porodici, ima razumevanja za mene, tako da, ne znam, nekako se prioriteti menjaju. Dosta radim i nekada zapostavim taj deo života, ali kada vidim da sam stvarno preterala, onda malo napravim pauzu. Dosta mi prija da dođem u Pazovu, makar i na par sati, što je mnogo mirnije od Beograda i nekako fokusiram se da budem kod kuće, da radim, da se vidim sa nekim ljudima, ali je vrlo teško za mladu osobu kada ima toliko obaveza. Sad sam krenula i na jogu, tako da malo je, što se organizacije i privatnog života tiče, nezgodno. Ovde si iz Pazove, ali gde živiš u Beogradu? U Beogradu sam u Studenjaku, u Studenskom gradu. Tamo sam već od celi godinu dana. I uspevaš, u Studenjaku je sve lepo, druženje i tako dalje, ali dobro, nemaš baš mnogo prostora i vremena za učenje. Pa, u principu, ja sam u prvom bloku u Studenjaku, tamo za unos štreberi, mislim, zato što imamo visok prosek, pa samim tim dobijamo najbolje sobe i mogu kažem da kod nas ima manje žurki i nekog nerada posle 12 sati, tako da dosta onako, dosta imam prostora i ništa me ne ometa da mogu da učim. Cimerka mi je takođe sa zvuka, ona je sada na master studijama, tako da nje dobijem maksimalnu podršku i savete što se tiče mog rada. Jedino što je u Studenjaku nezgodno je što ne mogu da donesem svoju opremu jer opet bavim se zvukom, svuda gde se pojavim pravim galamu. Tako da mogu pozdraviti moje komšije iz Stare Pazove koji imaju maksimalno razumevanje za mene. Tako da je to jedina u stvari nezgodna stvar i razlog zašto ja stalno moram da dolazim u Pazovu pa se vraćam u Beograd i tako, to je malo nezgodno. Dobro, znači karijeru ćeš da nastaviš na fakultetu u stvari studirajući i dalje master i uporedo radit će ovo što si radila. Tako je. Kada bi te neko pozvao u neki studio, da li bi odolela pozivu ili bi prihvatila? To mi je najveći san. Studijski posao, radila sam i na terenu, snimala sam i studentske filmove na terenu, ali nekako studijski posao i snimanje i obrada zvuka u studiju, u stvari to je bila moja prvenstvena želja. Još u osnovnoj školi kada sam čula da je u stvari to taj studijski posao, to mi je najviše privuklo pažnje. Dobro, znači možda ako se to desi. Da, naravno. Moj odgovor će biti da, bez razmišljenja. Dobro, što bi ti savjetovala nekom ko želi da ispuni neke svoje želje u poslu, u životu uopšte, iz svog iskustva koje, čini se, nije veliko, pošto imaš 21 godinu i da.
Ali imaš mnogo iza sebe, ipak posla, škole, projekate, sve što smo već nabrali, tako da čini mi se da ipak možeš da kažeš šta bi preporučala nekom možda mlađem od sebe ili uopšte ljudima koji su zainteresovani da provedu neku svoju ideju u delu. Da, pa eto mogu nešto iz svog iskustva, pošto je i moj sam put počeo od nule i mislim da nekako mladi ljudi prvo treba da shvate šta ono što ih zaista zanima, da ne slušaju savete drugih gde će dobro da zarade ili da se provuku. Evo ja sad kada imam puno obaveza zaista razmišljam kako bi bilo da ja ovaj posao ne volim. Verovatno ga ne bih ni obavljala tako dobro i u jednom trenutku to prestalo da ima smisla, tako da je vrlo važno da rade ono što vole, da definišu svoje prioritete i da se drže toga da imaju neke planove, da svaki dan rade i, eto, i da se obrate ljudima koji mogu da im pomognu. Meni je zaista mnogo ljudi pomoglo i iz opštine i na fakultetu i u srednjoj školi i zaista mislim da je ta pomoć vrlo važna, tako da evo sad i ljudima iz deci Stare Pazove i okoline slobodno mogu da mi se jave ako im treba neki savet ili neka vrsta podrške, ja sam tu za njih.